Pozdrav svima ljudi, dobro došli u novi klip. Danas igramo dalje Need for Speed Heat Part 3. I veliki pozdrav za Marka iz Facebooka. Hvala ti puno, brate, za sub. Tako da ćemo to dalje da nastavimo. Sad nisam bio uspeo da snimim, htio sam da ga snimim juče, ali tako da nisam imao vremena i nisam uspeo. U prošlom partu stigli smo, znači, do part 2, sad pravim, igramo part 3 i tako, eto, vidjet ćete dalje. Znači, bili smo kupili onaj BMW M3 E30 i trebamo sad dalje da prelazimo te misije, trke i ja. Sve ostalo vidjet ćemo sad u igrici kako će da bude. Ajmo onda da počnemo, ljudi. I počinjemo, ljudi, sa Need for Speed Heat Part 3. Evo nas sad. Stisnemo sad na zolu. Hast du dich in der Stadt schon umgesehen? Ja, sie ist echt interessant. Ey, Olga. Nalazimo se sad ovdje opet u garaži. Ja. Znači, sad ćemo da nastavimo dalje preko dana, pa posle možemo i noći. Prvo napravimo malo još para. Uglavnom, znači, vozit ćemo sad dalje sa ovaj BMW i dalje ćemo da ga friziramo i to kad prelazili. Kampanju i to sve. Ali planiram da kupim... Ich hab gehört, du hast dein Wagen aufgemotzt. Onaj Ford Focus. Das heißt, du meinst es ernst. RS. Sonst wäre ich wohl kaum hier. Njega sam mislio. Hör zu, wenn du in die League willst, schaffst du das nicht allein. Ja, genauso wenig wie du. Genau darüber wollte ich reden. Ich glaube, wir können uns gegenseitig helfen, als Crew. Außer natürlich, du hast bessere Angebote. Jede Menge. Bullshit! Komm schon, was sagst du? Ich bin dabei. Perfekt! Okay, um der League näher zu kommen, brauchen wir ein Rennen gegen eine andere Crew. Erinnerst du dich an Kenny? Diesen Proll vom ersten Abend? Seine Crew, die Speed Boys, ist fällig. Ich werde ein paar Strippen ziehen, aber du musst beweisen, dass du es wert bist. Znači, idemo direktno sad sljedeću trku, samo da vidimo gdje dobijamo više para, mada nema to veze, ali 12.000. Gib ihm dir eine Einladung, dann zeigen wir ihm, was wir drauf haben. Thank you.
Lepe su i ove felne, ali mislio sam stvarno kasnije kad možemo skupimo malo sad pare da malo promenimo felne. Da se završi. To je bilo pre na Need for Speed isto. Da to me posjeća tako i to je baš dobro, nego ono sad da samo piše koliko ima, koliko moraš da voziš krugova, znači 2-3 runde ili tako. A ovo je nije loše iako su koja god da je sad trka, ono pokazuje gore znači koliko posto. To je baš dobro. Da. Imamo 12.000, već to je super. Sad polako ono primetit ćete, znači bit će sve više i više sad para.
trku. Pa ćemo da vidimo da pređemo noću da vozimo, da možemo level dalje da se penje level u stvari. Pošto ovdje na ovaj te broju samo pare pravimo, a tamo ćemo level. Ovo je uvijek da radimo. Zato što ne vredi samo pare da zarađujemo, a onda mi smo živimo sad. To sad što smo sad drugi level, da nam sad da vidimo sad šta vidimo, da imamo pare. Znači to je samo ako ćeš kupiš drugi auto i to za delovi da priziraš, a ovamo imaš level 2 cijelo vreme. Još 3 i 4 tako. Zato moramo ovo dvoje da bi mogli da prelazimo da je Need for Speed. Da. Ali jako dobro ljudi. Ne znam da li ste čuli skoro isto jedan preko internet, a i ovi što prave Need for Speed sad, novi, javili su se skoro sad na Twitchu. Čitao sam to nešto bio na internetu i govorili su da je sad, onda sam im govorio ja isto da je ko je sad sljedeći taj publisher za sljedeći taj Need for Speed prve ili 22. ne znam sad kad će da izađe. Uglavnom sigurno će jednu trajati jedno možda. U stvari govorili su sljedeće godine da će da ga prezentiraju i pokažu. Možda će to tamo tek biti 2021. znači sljedeće godine, krajem možda 2021. Ili ako ga pokažu 2021. možda će onda ga izađe 2022. ili šta ja znam, ali vidjet ćemo, ne znam se još to ništa. A uglavnom su potvrdili, javili su se ovi nisu Ghost više, da znate, znači Ghost više ne pravi dalje. Ovo im je bio treći, zadnji Need for Speed. Tako da će biti sad opet, što mi je jako drago i ne mogu da verujem da su oni preuzeli, zato što je to fantastično što su oni što oni prave dalje Need for Speed. No ovi od kako se zovu? Criterion Games. Oni su pravili onaj Burnout i onaj Most Wanted od 2012. godine. Ono što smo igrali. I oni su jako dobri, nema šta. Oni će sigurno savršen Need for Speed da naprave to već. Sad mogu reći da će biti fantastičan. Samo pitam se kakav će da bude to sljedeći Need for Speed. Da li će dalje da idu na ovaj isti način ko Heat i ovi pre toga od Ghost što su pravili. Samo ne bih volio da bude sad opet nešto ko pre, ono sa policijom i šta ja znam, Hot Pursuit, ono, to ne bih volio.
to malo je to, da vam pravo kažem, mislim je zanimljivo, ali malo se previše ponavljalo u Need for Speed, ono, samo kad je došao pre onaj, ajde ok, Hot Pursuit pre 2003. godine, pa onaj 2010. Ali posle, brate, kad su počeli sa Rivals 2013. pa onda tamo onaj, opet, Need for Speed pre toga, isto, koji je ono bio, ne znam sad. Uglavnom onaj Rivals, kad je izašao 2013. on se isto, to je bilo baš ono, opet policija koji 2010. ono. I malo je to bilo i dosadno, ništa nije bilo novo. I zato nadam se da će biti... Da će biti sigurno jako dobar ovaj novi dio od Need for Speed. Wie gefällt dir der Showdown? Den ganzen Zirkus? Od Criterion Games. Ich hatte mehr Zuckerwatte erwartet. Tu sam siguran da će da bude savršen. Mora jednostavno da bude dobar. Samo me zanima kako će da budne, ali... Bilo, ne bilo loše, ali nikad se ne zna. Mislim, može da se desi da će možda da nastave od onda, zato što su zadnji put pravili Most Wanted od 2012. Da će da naprave možda nastavak, sumljam sad, onako lupam sad, ali ne bi bilo loše ono da nastave Most Wanted 3. Treći dio da naprave, možda će taj da bude dio, a može da se desi da će možda dalje ovako da budne ko ovi ostali, ko ovaj Heat na primjer, na taj način ko Underground i ovi ostali, sa friziranje i to, ali ja sumnjam tako nešto da će biti možda sa Most Wanted nastavak, možda treći dio, ili oko Heat, ili šta još može isto da budne. Može isto da budne i šta ja znam. Možda, mada ne verujem sad, The Run, onaj pre, onda pošto on je bio Black Box, i oni ostali, ali možda moguće da će biti ono malo više opet po Most Wanted, ali posjećalo malo dosta na Burnout, sa onaj Crash i ono. Ali vidjet ćemo, ne znam. Vidjet ćemo šta će biti, kakav Need for Speed, ali sigurno će biti dobar. Bio dobar. I ovaj Heat. A onaj od 2015. onaj Need for Speed, što se samo zvao, on mi se uopšte ne dopada, ne sviđa. Nikako nije dobar. Idemo sad dalje, vozimo ovu trku. Thank you.
Pogotovo mi se sviđa jako noću isto grafika sa ove efekti i svetla i uopšte. Znači, kad vozim noću, onda me uvek dosta posjeća na underground i onda imam tako osjećaj kao da igram novi underground 3 ili šta kao što. Stvarno jako posjeća. Zato mi se to sviđa što su tako to vratili, napravili sa ovaj hit. A i to što sam rekao bio onda, znači je bio taj jubileum, 25 godina, znači je do sada neko svi. I zato su oni napravili ovaj hit tako savršeno, zato što ne bi bilo zanimljivo da nisu sad napravili neki savršen Nitro Speed, ali svaka im čast, mogu sam da reći, stvarno je mnogo dobar. Tako da je isto hit, kad je izašao na početku, da su neki opet malo dosta igrači i studenti i ostali ljudi, da su malo srali u vezi ovoga hit. Da mi se nije tako svideo, ono kad je tek izašao bio, krajem 2019. Ali posle kad su videli ono malo, kad su testirali igru i kad su malo izašle još neke update, onda je stvarno hitovo je posto onda i čak si probao dobro. Znači dosta ljudi su ga kupovali i to sve. Tako da je... Hit... postao tada hype... da je dobar. A i danas danju, znači sad, eto, kad se igram, či... mislim, nema šta, igrica je... nije tako stara, znači ima već sad... Ako izašu, kada izašu ovaj hit u novembru, ne mislim, bilo. Znači, 7 meseci sad ova igra stara. Što uopšte nije staro, znači, da je godinu dana, nije to još ništa. Znači, još je friška. Tako. Ovdje je sad još zaključeno, znači level 7 treba. Potrajat će još malo dok. Thank you.
ga još 500 metara. I cilje. To. Znači sad smo level 3. Sad nam fali, vidite gore, uvijek piše koliko nam fali taj respekt, te... Idu i 125. Nemoguće da ovdje nema više trke. Ovdje ćemo da se vratimo kad bude... To znači... Da moramo, pošto ovdje nema sad trke nijedne, nekad je tako, moramo da se vratimo home. Ljudi, a i kad ne prelaziš trke, na primjer, ako te juri policija, znači isto ti se diže ovaj level. Respekt, znači ovdje, vidite gore, sad smo level bili malo pre 4, trebali smo trku, ali pošto je sad policija, znači, nas jurila i mi smo pobjegli, znači sad smo level 5. U stvari ne, izvimte, level 4 i onda uvijek gore pokazuje koji je sljedeći level posle toliko respekta tog broja. Znači sad 948 respekt nam treba do level 5. Ok. Znači, i to je uvijek jako važno, ako vas juri policija, viš, dobili smo ujebote 25.000. Ja mislim, bili? Ne. Ne, to mi se činilo, to je bilo ani 3, što smo 2.000 što smo dobili. Znači imamo 25 sad. I otključavaju se i auta, evo sad smo ovo Nissan Silvia, Mazda RX-7, Lotus Exige smo ključali, sad ta 3 prvo, pa bit će posle opet dalje, tako se otključava. Imamo sad malo para, ajmo malo, pa da nastavljamo dalje, da bi malo
prešli malo više. Samo da mu stavimo neke, nabacimo neke felne dobre. Šta ja znam koje da stavimo. Ja bih stavio nekako... Nekako ove mi se sviđaju. Ove. Dobro mu stoje nekako. Možemo da mu napravimo... Ovako dobro. Ima taj sjaj, tako. Krom. Ja. Nećemo ovde isto. Jebote, koliko drugačije i bolje izgleda. Stvarno. Šta znači felne? Ne znam, je li je možda, šta mislite ljudi, je li ovako bolje? Da, ovako je lepše. Stavit ćemo ovako. Ovako je dobro. E? Možemo tako isto da ga... Malo da ga proširimo. Da. Može. Pustimo da mu stavimo neonke. Možemo da mu stavimo... Stavit ćemo zelene. Šta možemo isto... Možemo da mu stavimo malo nešto... Bude malo brži, ali ne znam sad da li... Evo, auspuff možemo. Nemamo sad opet ništa paralelne veze. Idemo sad opet danju. Pravimo opet pare. Nešto zevam, brate. Sad smo ga malo napucali. Mnogo lepše i bolje, opasnije. Uff, vi kakav je. Lepo spušten. Sa felne. Sportske auspuh proširenje. Svarno ekstra. I ove neonke. Boš lepo je. Da. Idemo sad samo malo. Thank you.
fährst du kein Rennen. Vorher, vielleicht fahre ich ja eins. Klingt aber nicht danach. Ich gönn mir nur eine Pause. Ach, halt die Klappe. Esad. Ha. Ja, možemo sako do ovoga. Nekad se pojavljuju još više ove osobe u kampanji, tako da ovdje još zaključeno možemo ovaj story da prelazim. Bist du etwa wegen des Wetters hier? Sorry. Nein, bist du nicht. Du willst Rennen fahren. Und du bist wirklich mit Lucas verwandt? Das frage ich mich auch. Ich habe Papis Schnelligkeit geerbt. Und Lucas? Die Schraubenschlüssel. Ich wette, er kann echt schnell den Luftfilter wechseln. Ja, das kann er im Schlaf. Was zu ihm passt, weil es nämlich stinklangweilig ist. Ah, lass dich von ihm nicht ausbremsen. Niemals. Gut, gut. Dann ab ins Rennen. Sie perfekt war. Dreckige Luft und freie Straßen. Einmal ist Lucas fast in einen offenen Abwassertank gedriftet. Aber keine Sorge, er ist inzwischen abgedeckt. Rechts abbiegen. Jetzt veranstalte ich hier Trainingsrennen für die Neuen. Damit ihr euch beim Showdown nicht blamiert. Und wenn du mich beeindruckst, habe ich vielleicht was für dich, um deinen Wagen für den Showdown fit zu machen. Klingt großartig. Bieg rechts ab. Da sind wir. Dann zeig mal, was du kannst. Versaut.
Ich hoffe, du kennst den Weg. Ich bin noch da. Überragend. Du kannst definitiv wiederkommen. To dobili smo 9000. Šta imamo sad? Či sad smo level 4? Ajmo sad da se vratimo opet noću, da bi napravili još bar do level 7, da pređemo u sljedeću tamo misiju kampanje. Opet ima trke. Sad vidimo ovdje više pojavilo sad još jedno novo, ali ovo sad ne može. Na veze, prelazimo sad dalje. Hey, ich hab wieder ein Rennen für dich. Ich esse jetzt noch einen Happen, aber wenn du willst, können wir uns danach treffen. Thank you.
Ага. Idemo dalje. Idemo level 5. Da imamo još 2 levela. Do 7. Ovdje dola nemamo, imamo još ovu trp, ajmo nju dalje. Thank you.
mnie mało drży, a moją lewą. Naprawdę. Du hast gerade einen riesen Fehler gemacht. Ich habe hier einen flüchtigen Wagen, den hilf ich mit Bordzentrale. Aufwachen! Einer unserer Leute verfolgt mich in einem verdächtigen Fahrzeug. Mal sehen, ob das den Wagen
Wagen verlangsamt. Mein Wagen rührt sich nicht mehr. Jetzt kommt doch die anderen an. Okay. Ima tank što mu brzo. Uf, brate, imali smo sreću. I što mi se uništa, onda gotovi smo. Ovo je sad nemoguće, ali nema veze, bolje. Hey, solange nur dein Stolz verletzt ist. Uff. Koje sranje. Ratena? Dobro, nije strašno. Imali smo sreće. What the f? Ljudi, vidi šta sam otključao. Ja ovaj auto u stvarnosti vozim. Ova Honda Civic Type R. Samo što je kod mene 2017. godina, a ova je 2015. Kod mene je 2017. Moj auto ima u igri. Hey, ich mach dieses Angebot nicht jedem, aber ich hab ein paar nette Motoren auf Lager. Sieh sie dir mal an. Uglavnom smo sad level 6. Pokušat ćemo da napravimo još level 7. Pošto nisam teo sada previše dugo snimamo, već ima skoro, ja mislim, ne znam koliko sad ima, sad ću da vidim, sat i minut, već je puno, ali pokušat ćemo barem da uspemo to sa level 7. Ja. Da probamo ako uspemo sad opet, zato što mi je jako krivo, sad bi mogli da budemo level 8, ali sam izgubio, zato što su stvarno, kažem vam, policija je zeznuta ovdje. Gdje smo mi sad ovdje? Ne ne zazvičam. Pošto nam treba, vidite gore, znači 2689. Sada ćemo biti level 7.
Idemo sad. Kad smo to uspeli, onda mora da idemo ovde, gde ova garaža. Da bi... Da bi nam se napunio taj level. Sad smo level 7, vidite. I da vidimo koje auto smo zaključali. Uuu, Nissan 370Z, M3 26, Z4, M4C 919, ekstra. I ovde se isto dosta otključavalo, isto sve. Ali ne možemo sad, pošto nemamo sad para. Mogli smo... Da. Idemo sad da prelazimo sad sa onom ženskom dalje. Sa kampanjom. Aha, to znači da moramo, znači ovo je sad još zaključeno, uglavnom znači uspeli smo level 7, ali nam govori da moramo, mi imamo 131, koliko smo ga u stvari koliko je frizirana, a mi moramo na 140. Da bude, da ga friziramo, to nam preporučuje da bi mogli ovde sad dalje da nastavimo, to znači da moramo sad još jednu trku da pređemo, da bi mogli, vidimo ovde da li ima negde, vidite negde isto, možete i više da zaradite para, znači ima 19.000. Vjerujem tu da je 19.000 i plus kad prelazimo, onda ćemo dobijemo skoro, ja mislim na to. Thank you.
Chris hier. Bist du beschäftigt? Nein, ich nehme mir gerade eine Auszeit. Das freut mich. Es ist nämlich so, die Leute denken bei Palm City immer nur an Downtown und den Strand, aber das ist bei weitem nicht alles. Geh auch mal vom Gas, genieß die Landschaft und fahr rauf in die Hügel. Man kann seit Jahren hier leben und trotzdem immer noch was Neues entdecken. Ras also nicht einfach nur von A nach B, sondern geh das ganze Alphabet durch. Mach ich. Sonst alles gut? Ja klar, ich wollte nur sicher gehen, dass... Ja, Thank you.
19.000 imamo sad. E sad... Šta imamo sad? Sad idemo u garaži da ga malo da mu malo više snage napravimo, pošto optika nema šta sada diramo, možemo opet kasnije pobude u sljedećim partovima. Ovdje ćemo sad samo da mu povećamo radi one misije sljedeće, zato što je zaključana, moramo da ga povećamo da bi mogli da stakmičemo. Znači, on ima 132 i tamo piše da mora da ima 138 od 139, koliko je ono bilo. Znači, 135, a ako ovo ubacimo isto 135. Da vidimo ovo. Vidimo još jedan, pošto nismo sad imali, sad me to malo nervira, sad radi još 3 što fale, 140, ne možemo sad, ovdje nastavimo dalje. Treba nam tačno više od 20.000 odmah negdje da bi mogli da ubacimo.
Настану далі, ніж то. Oh, hey. Ich wollte Lucas einladen, aber egal, fahren wir. Eigentlich wundert's mich nicht, dass Lucas nicht mehr fährt. Das Vermächtnis seines Vaters ist einfach zu groß. Du hast von Roberto Rivera gehört? Ich habe in der Werkstatt die Andenken an ihn gesehen. Ja, den Kerl hat jeder geliebt. Mr. Clean. Immer schnell, immer fair. Keine Abkürzungen, keine Tricks. Er hat damals unsere Rennen verfolgt und der kleine Lucas wollte nur eins. Ein Champion wie sein Vater werden. Und Roberto hat ihn dabei gepusht. Zu sehr? Naja, meine Mutter hat immer gesagt, mit Honig fängt man Fliegen. Deshalb wartet auch ein nettes Fahrwerkskit auf den auswärtigen Rookie, der mich am meisten beeindruckt. Da wären wir. Thank you.
Das hier ist ein echt zäher Haufen. Das nächste Rennen und ihr winkt ein cooles Fahrwerkskit. Wann ist sie denn? Okay. I to je bilo to, ljudi, od Need for Speed Heat. Bilo je jako dobro. Nadam se da vam se svidjelo. Eto tako, prelazili smo dalje. Sad u part 3. I bilo mi je samo malo krivo tamo kad me jurila policija. Da nisam bio uspeo ono sa... Da budemo direktno posle toga odmah. Da smo pobegli od policije, da sam bio level 8 direktno. Tako da je malo potrajalo, ali nema veze, eto tako. Uglavnom smo dalje uspeli, napredovali. I tako, onda ćemo da nastavimo dalje sa part 4, Need for Speed Heat. Tako, ako vam se svidio ovaj klip, subscribeujte moj kanal, pišite mi komentare, lajkujte, šerujte i vidimo se onda u novom klipu. Kažemo, sam črtet. Part 7, ljudi, i čau.